I pozdrav svima da došli još jedan epizod do Serbian Shadow, sa mnom je Seksonka. Danas igramo Minecraft Skyblock preživljavanje. Ok, samo sekund, možda mi malo bug. Ovdje trenutno da vidimo šta mi još. Ne znam da li da promenim teksturu. Nešto manje bagati. Ajde, ipak ću promeniti. Hvahli teksturu. Šta nam poveća FPS? Dobro. Ajde ću zakočiti video samo da, kako se zove, samo da ubacim teksturu, pošto će mi malo lagati dok snimam. I evo nas ponovo, ajmo nastavljamo. Evo ga, prestaje malo da laga, ovdje ćemo sad praviti neke napitke, iako nisam baš nešto stvoren za to, ali ajde, idemo ovaj napitke. To ćemo da stavimo, šta li ćemo dobiti, mislim da ćemo dobiti ovo, što sam to pravio. Ovo stavim kako ovako, bak. I znam šta mi treba, video settings, animations, all off. I samo da spomenem, ja menjam ime u Spider Pig. Da. Da, dobio sam napitak. Što je ovako, pomerim se. Stani. Evo sad malo nastavljamo. Ne znam kako kad se pomera non stop ovako zalaguje. Šta sam skrivio pa to mi radi. Ne miš nekako, neki problem, sigurno to negde. Znam da sam pre... Evo šta sam, da. I imamo fugu ribu. Dobro. Ja ću sad napraviti ovaj potion of health. Čeže, treba mi to i... A evo ti popi ovo, pa daj mi flašicu. Potion of wellness. Oh, thank you. Idemo da dišemo pod vodom. Samo što ne možeš disati. Evo to ćemo staviti tu, nek se to peče, mi idemo samo da vidimo našu farmicu, da li nam se nešto spawnalo i da ubijemo koliko zombija ako ima. I ne. O bože, sačuvaj. Aaaa! Šta? Help! Stižem. O ne. O ne. Da smanjim brzinu miša, možda zato. O ne. Kod drveta sam. A znam, navikao sam. Aj kod ajde. Ovo ti je. Tak. Konačno. Vidi, znaš kako mi buguje, znači morat ću malo Čuje možda ako ubacim full screen. Sad pauzirat ću snimak, samo da ubacim full screen, pa ću isključiti. I evo nas nastavljamo klip. Sad ne imam kako snimam. 4 minuta. Malo bolje već, poboljšalo se. Inače baš dobro, još lago, evo. Healing potion ćemo napraviti tako što stavit ćemo gromene. Idemo na crafting table i postavljamo ovaj ovako. To tu i ovo tu. I dobijemo ovu lubenicu. Sad stavljamo tu i dobijemo healing potion. Ja ne znam da li da prebacim teksturu na faint full, možda će mi se još povećati FPS. Što veoma puno lagano. Prebaci. Sve za snimak.
Da. I evo nas ponovo, znači posle malih smetnji. I nastavljamo, znači, našu igru. I sa mnom je naravno Zekson, kad to znate. I šta sam teo? Spider Pig. Spider Pig isto. Spremio mi se napitak Instant Health. Ok. Aj, kako mi... Znači kad se pomerim, meni zastane. Te ću si pisati u komentarima. Kako ti laguje, kako ti laguje, kako ti laguje. Normalno znam. Nemojte mi pisati. Ovako. Šta ćemo radimo? Ajmo u Nether. Ne mogu, ne da, znaš kako ću mi tad lagovati. Ok. I ovdje su ostali neki item, jesu. To. Imamo obsidijana 10 ovdje. A znam, neće mi trebati. Ovdje imamo enchanted book. Znam kako ćemo navući mušterije. Kako? Sam sekund koliko snimaš. Ajmo svi u shop. Jeftine cene. I... Ali nemoj izgledati, samo da skupimo pare nam treba. Ne to. Nema šanse da prodaješ kofolave. Ja ćemo sad imati mušterija. Da. Reci im šta da kucaju. Možda nisu shvatili. Aha, shvatili su. Što je došao, otišao. Ne, drže iz Lock. Aj sad. Nisam unlockao Island. Zato. Pisao ti je... Aha, sad si unlockao. Zašto nema ovdje ništa u čestovima? Evo došao je neko. A to su čestovi kao na je. Redstone bude i. Izvolite. Ima neki Minecraft da možeš da pričaš. Dobro. Čekaj, smanjim ovaj mikrofon pre... Controls... Bude ovako. Vidi što su došli. Ova dvojica došli, izgleda nešto želi sam. Lubenicu želi. Lubenicu i... Mislim da je to. Dole da ga spalim. Nemoj. Dobro, ajde, neću spaljivati. Neće lubenicu, nego... Šta hoće? Hoćeš bundevu? Dim šta hoće. Daj mi kakao. Hoće ovaj jedan kakao. A kakao? No ne. Ovo je drugi hoće kakao. Ovaj je big potato. Koliko želiš. Dobro. 32 neka bude sve. Ok. Sačekaj. Ajde, idi. Moram po kakao, ajde. Ajde, onda ja po kakao. I koliko će to koštati? 32, 1... Ajde ti kopaj kakao, ja ću da ih zadržavam ovdje.
strapite. Umjesto da napišem samo se strpite, ja samo se strapite. Hoće da mu prodam 32 za 150. On hoće, jedan hoće lubenicu. Reci, nek sačka. Koliko komada? Koliko komada? 2, znači 10 dinara, samo sekundu. Imamo li donesti lubenicu? Čekaj. Sad ćemo da uzmemo. Lubenica. 2 komada, znači jedan komad. Koliko želiš. Gdje su nam lubenice, ja? Imamo često i Island odmah i posle i Svarp Z. Gledam, u čestu nema. Znam da imamo lubenica, ajde. Nema Ajde, lubenica. kod mene su. Genijalcu. Ajde, donesi ti tamo lubenice. Daj meni stvari da jem ja odnesem, daj. Stani. Daj brzo lubenice da odnesem onom jednom. Evo, 1, 2. Idemo brzom brzinom. Idemo. I znači... To je 10. Prvo traži da dobi, da... Nemoj ti odmah njemu davati, prvo neki Aha. da. Da. Tako. Dao nam je. Ja se mučim kod ova kakao, ovaj neće. Dobro, znači ovom smo završili. Otišao je onaj što je hteo kakao. Ja se mučio pola sata ovdje. Otišao je. Zovni ga da se vrati. Dođi, imam 3 stejka. Lin, koliko košta kakao? Koliko košta kakao? Otkud znam, ali Kakao 4 komada je 15. Koliko si nabrala? imam 4 šteka. Za koliko? 4 šteka. 3 šteka, mislim, stejka. Kako god. Za koliko? 3 stejka... Stani. Znači 400, 800, 1200. 1200. A šta ti moj ja? Jedan dan ti, jedan ja... Svaki dan Čekaj, radim samo da zaključim snimak na sekund. I evo nas, nastavljamo. Prodat ću mu za 1100. Dođi iz Warp Zedam. Danas je baš onako naporan dan. 1100. Molit ću. 1100. Ja ti platio? Jeste. Ok. Da vidim koliko imam para. 4650. Evo ovako. 115. Ja sam tebi dala pola od moga. Ti meni daj četvrtinu tvoga. Evo ti 500 dolara. E tako. I nastavljamo posle tehničkih smetnji. Tehničke smetnje. Sam sekunda.
Ajmo, ajmo, ajmo. Pozoveš nekoga. Dođe. Evo, neko je došao. Ko je došao? Neki Nazir. Mada Gdje ne je? vidim ga. Možda je otišao. Evo je došao. Nazir. Evo ja ću da primim ovu mušteriju. Kako mu je skin baš sačuj. Da ti bože. Dobro, skontali smo ja čuču. Da ću ga kikam. Kraken. Is expel. Nazir. 3, 2, 1. Jedan. Ćao. I ljudi, hvala što ste gledali klip, vidimo se uskoro i hvala za ekstra. Ćao! I hvala Pig Spideru, što je Spider Pig. Spider Pig što je bila ovdje i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!